Dobro jutro, dobrodošli u 12. po redu Wimbledonsko druženje naše ove godine, uobičajeno sada u jutarnjem terminu. Za početak, kao što sam vas navikao u prethodnih nekoliko epizoda, jeste pitanje. Dakle, slušajte pažljivo. Marija Šarapova igrala je finale Roland Garrosa dva puta, jednom je osvojila titulu. Osim nje, koja je jedina Ruskinja koja je u 21. veku stigla do finala? Mislim da imate nekoliko kandidatkinja i da verovatno sada vrtite po glavi. Odgovor je za neke možda neočekivan, ali otkrivam ga na kraju epizode. Hajde da se bavimo onome što ćemo vidjeti danas na terenima Wimbledona, na centralnom stadionu od 14.30, uz naravno direktni program na Sport klubu 1. Program otvara Novak Đoković sa Martonom Fučevićem. Marton nije slučajno stigao do četvrt finala, govorio sam i u prethodnim epizodama, ponovit ću, na svakom Grand Slamu, osim na jednom, počev od Roland Garrosa 2020. on je pobedio makar jednog top 20 igrača. Tada je to bio Medvedev, zatim Šapovalov, Dimitrov, dobio je Vavrinku u onom izvanrednom meču na US Openu. Nisu to bile one pobede A kalibra, ali svakako jesu bile pobede koje su nagoveštavale da će ovako nešto da se desi pre ili kasnije, jer dugo je Marton obigravao oko toga da se zadovolji time da namuči nekog nosioca u ranoj fazi slema ili da pobedi nekog iz, ajde da kažemo, drugog ešalona igrača, a sada je napokon probio i dobio Švarcmana, nego je savladao i Andreja Rubljova, od kojeg je izgubio pet puta u prethodnih nekoliko meseci. I Novak je svestan da ga čeka težak posao, rekao je da je Fučović kompletan igrač i baš sam razmišljao o tome ovako kada vam sada predstavljam Fučovića, zaista deluje da čovek nema ni jednu slabost. Ako pogledate, on se odlično kreće, to je možda najpodcenjeniji deo njegove igre. Kada vam neko kaže Fučović, prvo što pomislite jesu čisti udarci, on stvarno lepo prolazi kroz loptu, pogotovo sa backhand strane, udara ravno, igra agresivno, ali videli smo i na ovom Wimbledonu da je itekako u stanju da koristi slice i da za njega nije dovoljno, on i deluje da je visok više od 193, a zapravo je, po znacima navoda, samo 193 visok, vrlo brzo se vraća u neutralnu poziciju posle nekog ne toliko ubedljivog napada, tako da, na primjer, videli smo, ajde da dam taj primjer da bi se napravio kontrast, videli smo u meču sa Kevinom Andersonom koliko je Novak mogao da napada visoko procentno i da je poenta samo malo izbaciti Andersona iz težišta i poen je manje više gotov. Samo je pitanje da li u prvom, drugom ili trećem udarcu nakon tog izbacivanja iz ravnoteže. Sa Fučovićem to nije slučaj. On je pokazivao i protiv Rubljova i u prethodnim mečevima da može i da napadne iz kontra i da može, kao što sam rekao, brzo da se vrati u neutralnu poziciju nakon nekog ne možda toliko kvalitetnog napada. Zato će Novak morati da igra više dobrih udaraca kako bi Fučovića izbacio iz ravnoteže. I ono što je još važno, Marton, uprkos ovom slajsu koji sam spomenuo, ipak više igra po dužini i najviše mu odgovara kada se uđe u takav ritam. Zato u ostalom mu je i bilo komforno da igra sa Rubljovom, uprkos tim porazima, jer i Andri nije neko ko ima previše varijacija u igri. To se ne bi moglo reći za Đokovića i on je sa takvim rivalima ispekao zanat igrajući, na primjer, sa Medvedevom, koji naravno nije takav pravolinijski igrač da igra samo po dužini, ali je i za njega potrebno kombinovati dužine, kombinovati rotacije, kombinovati dubinu udaraca, uglove. I upravo to očekujem da vidimo od Đokovića u situacijama kada se razmena razvije. Naravno, kao i uvek na travi, ta dinamika service-return će biti izrazito važna, ne samo u ovom, nego kada pogledam u manje više svakom četvrtfinalnom duelu. Novaka je servis do sad služio promenljivo i Fučović ima solidan return, Đoković ima još bolji, videli smo da Marton može da uđe u problem i sa duplim greškama. Kada se igra sa Đokovićem, to je još izraženije. I Fučovićev glavni problem jesu oscilacije. Ovo kako sam ga predstavio, to je sve istina, ali onog momenta kada mu dođe žuta minuta, on ne može da pogodi teren. I na Novaku je da izazove takvo stanje. Do sada su igrali dva puta. Ne znam da li se sećate onog meča na US Openu. Ja se, boga, sećam i tekako dobro. Bilo je toplo, bilo je vlažno kao nikad
u mom životu, barem ja nisam osetio takvu vlagu i jedva su disali obojica. I ceo turnir, taj US Open 2018. je bio manje više takav. Fučović je pri rezultatu 1-1 u setovima imao break i loptu za dupli break kada je nije iskoristio, kao da ga je neko isključio i do kraja je uzeo samo jedan gem. I u Dohi 2019. je uzeo prvi set protiv Novaka da bi Đoković posle preokrenuo, tako da ima istoriju toga da namuči Đokovića. Ovo su sada sasvim drugačije okolnosti. Đoković jeste favorit, ali Fučovića, rekoh, ne treba ni malo podceniti. Pobednik tog meča ići će u polufinalu na boljeg iz duela Denisa Šapovalova i Karena Hačanova. Šapovalov, po mom mišljenju, favorit, ali istorija njegova nas uči da on neke prilike u prošlosti nije takve koristio. Prvo što mi pada na pamet jeste US Open u kojem je igrao četvrtfinale sa Karenjom Bustom. Karenjo Busta naravno nije rival kojeg je lako pobediti, ali prosto za one težnje koje ima Šapovalov, takve prilike ne bi smjele da se propuštaju i mislim da je on trijumfom nad Bautistom Agutom ovde na Wimbledonu pokazao vrstu zrelosti koja mu je bila potrebna i za taj duel sa Karenjom Bustom, ali koju tada nije imao. I zato to je jedan od razloga zašto naginjem ka njemu kao favoritu. Imao je prvo kolo teško sa Cole Schreiberom, koje je dobio 5 setova i takvi teški žrebovi na startu su dvosekli mač. Naravno, ako ispadneš, onda je jasno koja oštrica je prevagnula, ali Šapovalov je pobedio u 5 setova i to mu je dalo dodatni vetar u leđa. Posle mu je Andujar predao pre početka meča, a u duelima sa Marijem i sa Bautistom Agutom je pogađao tako snažno i u kontinuitetu. To kakve je udarce igrao i u kolikom procentu je pogađao podsjeća na Rubljova na turnirima iz serije 500. Čak i Bautista na konferenciji za medije istakao koliko je bio iznenađen snagom Denisovih udaraca i servisom. Toliko samopouzdanja ima da i backhand drive igra sa dosta sigurnosti, izlazi na mrežu, ima taj slice servis koji je naročito nezgodan na travi i kod levorukih protivnika zato što ide na backhand rivala. Šapovalov je rekao da su Hačanov i on slični teniseri, to donekle jeste slučaj. Obojica naravno nastoje da diktiraju ritam forehandom, s tim što Hačanovljev forehand u ovoj situaciji kada je Denisovo tako samopouzdanje ipak nekonstantniji i skloniji greškama i treba mu više vremena da se namesti na taj udarac zbog svoje neobične tehnike. Jednom sam pitao Hačanova u vezi sa time, ali nisam baš najsrećnije formulisao pitanje, pa se onako malo ljutnuo, ali on je inače, mislim, super fin u komunikaciji s medijima. Inače je Karenov backhand, po mom mišljenju, čvršći od Šapovalovljevog, ali kažem, Denis na travi ima i opciju slajsa koju često koristi za razliku od Karena koji to igra u nuždi i nije verziran u tome, nije mu to onako prva opcija. Također Denis je i komforniji na mreži, Hačanov nastoji da prilagodi svoju igru travi, ali vidi se da mu to ne dolazi prirodno kao Šapovalovu koji je juniorski šampion Wimbledona iz 2016. godine, a i kada bismo izuzeli travu iz jednačine, mislim da je Denis u boljoj formi i da Hačanov, videlo se i po načinu na koji je prošao kordu, gde mu je trebalo 4 puta da dođe u situaciju da servira za meč, da bi ga konačno završio, videlo se da mu nedostaju velike pobede i zaista ih dugo nije imao. Pre Wimbledon ove sezone imao skor 16-14, po dva polufinala i četvrtfinala na nekim turnirima, ali nije bio faktor ni na jednom od najvećih turnira i ovo je na neki način njegov povratak. Kažem, istorija nas uči da Šapovalovu ne treba verovati do kraja, ali i dalje mislim da je on favorit i da ćemo ga gledati u njegovom prvom Grand Slam polufinalu. Mala pauzica pre nego što krenemo dalje. Berrettini, Auger, Aliassime. Italijan me oduševljava za sada jer jezdi kroz Wimbledonski žreb kao neki veteran koji je već nekoliko puta tu igrao polufinala, finala, možda i osvajao. Onako niko ne govori o njemu, podrazumeva se da će on da pobedi i to je to. I on svojom igrom zaista pokazuje da nije slučaj što ga tako percipiraju neki kao favorita za finale. Izgubio je set od Pelje, ali ni u jednom trenutku nije delovalo kao da će tu biti ikakvih ozbiljnih problema.
Ranije sam i govorio o tome, a i u duelu sa Felixom, Oželi Asimom bi to trebalo da bude primenljivo. Dakle, kombinacija 1-2, izuzetno ubojiti drugi servis, često koristi drugi servis u telo, koji je na travi još nezgodniji zato što kada lopta sklizne, malo sklizne, manje vremena za protivnika da reaguje i da se izmakne, i to je servis koji on može da pogađa u visokom procentu jako i po sredini polja. Dakle, nije preveliki rizik kada je reč o plasmanu, a opet nešto što protivniku može da zada mnogo problema. Igrali su Felix i on jednom, i to baš na travi, zato i spominjem taj meč u Stuttgartu 2019. Bio onaj fantastičan taj break koji je Berrettini dobio sa 13-11, bilo je 6-4, 7-6 tada. Šansa Felixova, iako je i on igrač koji voli da on stvara, da on diktira i kreira poene i ne plaši se ni da izađe na mrežu, videli smo to i u nekim ključnim duelima, ključnim poenima meča stao mi mozak u osmini finala sa Zverevom, recimo kada je spasao set loptu, baš me iznenadila njegova reakcija, Zverev je imao malo sreće sa mrežom, Felix je ostao potpuno smiren i na mreži reagovao dobro. On ima odlične ruke i, kažem, voli da bude i on proaktivan, angažovan, da i on napada. Mislim da će mu u ovom meču više koristiti ukoliko uspe da malo iskontroliše, da malo napada sigurnije, što bi mu smanjilo broj grešaka s jedne strane, a s druge strane da... Mislim, to je tanka nit, mora da napada sigurnije, ali da s druge strane otera Berrettinija dovoljno iza linije da Berrettini ne može da napadne, što će on pokušati bukvalno svakom prilikom koja mu se iskoristi. Dakle, cilj za Felixa jeste da s jedne strane bude u kontroli poena, ali da ne rizikuje previše, već da produži razmene, jer to je ono gde se na travi Berrettini osjeća najkomfornije. Felix je ipak bolje kreće od svog rivala i tu bi trebalo da traži neku šansu. Vidjet ćemo da li je ovaj plasman u četvrtfinalu otključao neki novi nivo kod mladog Kanađanina. Od njega su očekivanja velika i mnogo se govori o tih njegovih 0-8 u finalima. I sada je on imao sreće na ovom putu do četvrtfinala. Govorio sam u prethodnom videu o 20 duplih grešaka Zvereva, o tome da je Kyrgios morao da preda posle... To je da se povredio posle prvog seta, a posle i preda u trenutku kada je realno dominirao na terenu. Ali dobro, nekada je takav vetar u leđa i potreban, i ono što ne smete zaboraviti da iako se o Felixu govori već neko vreme, on ima tek 20 godina i za njega vreme radi. Ali bilo bi lepo kada bi pokazao, kada ne bi lako barem izgubio ovaj meč, a ko zna ako se neke kockice isklope, možda da traži svoju šansu za iznenađenje. Poslednji četvrtfinalni par jeste Federer-Hurkač. Hubija niko nije očekivao u četvrtfinalu. Posle titule u Majami on je izgubio čak 6 mečeva u nizu, ali sada je bio jedini igrač koji do osmine finala nije izgubio ni set. Dobio je Muzetija, Girona i Bublika. Dakle, to nisu baš igrači za koje očekuješ da će Hurkač rutinski sa 3-0 pobediti, ali to je bio slučaj. I onda ovo sa Medvedevom što se desilo, što su igrali 2 dana, Daniel je posle razjasnio da nije ljut, već da su ga iz organizacije pitali da li žele da nastave sutradan ili isto veče. Pošto su Federer i Sonego tada tek bili na 5-5 u prvom setu, oni su odabrali da se vrate sutradan, ali to očigledno nije bila najmudrija odluka Danilova, jer kada se vratio na teren, čovek nije ličio na sebe. U trenutku prekida je vodio 2-1 i 4-3, bez brejka je bilo u drugom setu, 4-3 za Hurkača je bilo u četvrtom setu. Medvedev je došao, greškama ispoklanjao brejk, završio duplom greškom, onda i na početku petog seta također poklonio brejk bez izgubljenog poena, nije morao Hubi da uradi tu, ne znam ni ja šta, da bi napravio te poene, ali do kraja se nije uplašio, nije, što vole Englezi da kažu, nije trepnuo. Naprotiv, u 4 preostala gema na svoj servis izgubio je zbirno 4 poena i novim brejkom završio meč protiv indisponiranog Medvedeva. Razgovarao sam sa Tomašom, svojim kolegom Poljakom, i on je optimista. Rekao mi je da veruje da će Hurkač dobiti Federera u 4 seta. On se inače ističe hrabrim prognozama, ali smatra da je potpuno sazrio i da će igrati rasterećeno. Hurkač je posle meča rekao da će mu pomoći to što je igrao sa Medvedevom na centralnom terenu, da se malo navikne na atmosferu i da se navikne na potencijalno ponovo zatvoreni krov. Hubi nije neko ko nema iskustva na velikim terenima, uzeo je set
Đokoviću na terenu broj 1 pre dve godine i to je u prva dva seta bio izvrstan meč. Posle je Hurkač tonu spao, ali sada verujem da ima i snage i kvaliteta da istraje. I upravo je to ono što ne sme da mu se dogodi protiv Federera, dakle ne sme da odluta, ne sme da mu padne koncentracija. Ako bude igrao kao do sada, ima solidne šanse da napravi iznenađenje. Ono što je važno, naravno, jeste procenat prvog servisa, mislim, tu ne izmišljam toplu vodu, ali možda u nekim periodima meča će biti još važnije kako će Hubertov drugi servis izgledati, jer za razliku od Sonega, Hurkač ipak ima određene varijacije pri servisu i ume da servira sa više rotacije i vidjet ćemo može li tako da izbaci Federera iz komfornog ritma gde Roger Block returnima vraća sve i onda čovek ima utisak da ništa ne radi. Ono, serviraš servis od 210, on ti se vrati nisko negde oko servis polja što je lopta s kojom ne znaš šta da radiš i onda nemaš prednost. To se Sonegu često dešavalo. O Rogeru smo već govorili, on se diže iz meča u meč. I mislim da je ovaj duel sa Sonegom zapravo bio najveći pokazatelj koliko se on podigao u smislu nameštanja na loptu, kretanja, forehand mu je onda posledično odlično funkcionisao, block return sam spomenuo, servis možda do neke faze meča nije bilo mnogo asova, ali jeste bilo i tekako preciznih servisa, servis winera i onih servisa koji su nameštali. Sledeći lak udarac, nije mu padao nivo, jedino krajem prvog seta jedna kriza. I vidjet ćemo kako će se ovaj meč odvijati. Hurkačov backhand je ipak pouzdaniji od Sonegovog, iako i on voli da ga igra takođe ravno. Ono po čemu se Hubert takođe razlikuje i gde će isto morati da nađe balans između racionalnog napadanja i bezglavog jurišanja, jesu izlasi na mrežu. Federerov passing shot je odličan i backhandom takođe, iako se backhand naravno percipira i jeste njegov slabiji udarac. U duelu sa Medvedevom Hurkač je imao realizaciju na mreži 50 od 69 i igrač takvog profila je eliminisao već Federera na Wimbledonu. Bilo je to 2013. godine, tada je Stahovski na mreži igrao kao Stefan Edberg, tako da postoje neki recepti i postoje neki scenariji u kojima bi Poljak mogao da napravi iznenađenje, ali ovo što Federer radi govori i o njegovoj veličini i čini mi se da osim o njegovoj igračkoj veličini govori koliko on, eto, uprkos tome što puni 40 godina u avgustu i dalje uživa veliki autoritet kod drugih tenisera, jer i pogotovo Nori, donekli su nego, su bili veoma stegnuti u meču sa Rodgerom. Pre svega tu mislim na Norija. I tu se vidi ta Federerova aura koja i dalje traje i dok je tako, zašto on ne bi igrao? Mislim, došao je čovjek manje više rutinski uz tu sreću. Jeste bila u prvom kolu sreća što se za njega, što se Manarino povredio, ali osim toga lako do četvrtfinala i evo favorit je da dođe u polufinale. Najavili smo ljudi muška četvrtfinala, sada bih želeo samo kratko da se osvrnem na ženska četvrtfinala koja smo videli u utorak. Nisu opravdala očekivanja ni što se tiče kvaliteta, ni što se tiče drame. Bukvalno 4 meča u 2 dobijena seta. Najuzbudljivije je bilo u duelu Sabalenke i Žaber, međutim i to je bilo gotovo u 2 seta i žao mi je što Žaber nije pokušala malo da prilagodi taktiku. Ona je sve vreme nastojala da uđe u relije nekim ne toliko agresivnim udarcima i da onda tu svojom raznovrsnošću melje Sabalenku, što bi je verovatno i uspelo da je do tih dužih razmena dolazilo, ali Sabalenka je sada u takvom naletu da je brzo završavala poene, ono, bam, bam, odmah napada kraj. A to je nešto što i Žaber može da radi i žao mi je što nije iskoristila tu svoju raznovrsnost da barem malo učini uzbudljivijim ovaj meč. Sabalenka je bila iskrena na konferenciji za medije, govorila je o tome da se i ona pitala da li će ikada doći do ove faze Grand Slema. Podsjetimo, pre ovog Wimbledona nije nikada prošla četvrto kolo, ali sada deluje i kao neko ko bi mogao ovde da ode do samog kraja. Sljedeća rivalka je veoma komplikovana, Karolina Pliškova, kojoj, mislim, to govori o nepredvidljivosti ženskog tenisa. Uopšte joj nisam davao neke velike šanse, ne samo ja, nego niko, ali ona je juče dobila Golubićevu ponovo rutinski i još nije izgubila set. Od početka turnira zapravo jedino je Tamara Zidanšek u prvom kolu uspela da joj uzme više od 3 gema u jednom setu. Tako da Pliškova baš onako galopira do ovog polufinala i tu je jasno
I tu je jasno da nećemo gledati preduge razmene sa Balenka Pliškova. Za razliku od drugog polufinala koja će biti Kerber-Barty, eto šampionka iz 2018. godine ponovo radi ono što je radila tada, dakle napadi iz kontre, odlična defanziva, savitljivost, neočekivani izlasci na mrežu, milina je gledati Kerber, s tim što je sada i servis konstantniji, servis koji je njena najveća slabost. Juče i Muhova odigrala slabo, tako da se po tom duelu ne može mnogo zaključiti. A isto važi za duel Barty i Tomljanović, gde je duel dve Australijanke. Mislim da od 81. godine nisu bile dve Australijanke u četvrtfinalu Wimbledona. Barty je rutinski slavila, ali je imala i 8-9 sati više za odmor, što je veliki propust organizatora. Svakako bi bila favoritkinja i verovatno se ne bi razvilo mnogo drugačije, ali ipak uvek ostane ta neka zvezdica kada je neko toliko favorizovan rasporedom. Vidjet ćemo ko će tu do titule. Imamo duel dve Grand Slam šampionke u jednom polufinalu, u drugom dve tenisarke koje su još bez titule. Očekujem mnogo uzbudljivije mečeve u polufinalu i mnogo kvalitetnije. Pošto se polako bližimo kraju današnjeg druženja, red je da odgovorim na pitanje iz uvoda. Ako je neko slučajno seckao video pa išao prvo polovina pa se vraćao na četvrtinu, tako ja nekad gledam neke klipove. Dakle, da ponovim pitanje. Uz Mariju Šarapovu, koja je jedina Ruskinja koja je u 21. veku igrala finale Wimbledona? U pitanju je 2010. Vera Zvonarjeva. Ovo verujem da mnogi od vas iznenađuje. Verovatno su vam bili u glavi neka, pre svega Dementijeva, jer je ona znala da odigra dobro na Wimbledonu, ali ne, to je Zvonarjeva. Eto, naravno, Šarapova titula onda kad je dobila Serenu, još jedno finale, ali Zvonarjeva osim nje druga Ruskinja, finalistkinja u 21. veku. Ljudi, kulminacija Wimbledona danas počinje, zavalite se, uživajte, pratit ćemo, nažalost, raspored je uvek takav da ne možemo svim mečevima da posvetimo punu pažnju, ali daljinski u ruke i budite brzi, tenis je takav sport da zbog ovih pauza između gemova može lepo da se ukombinuje i da se isprate zadovoljavajuće svi mečevi. Ono što nas najviše zanima ću naravno ponoviti još jednom. Od 14.30 na centralnom terenu Novak Đoković na Martona Fučovića, posle toga na istom tom terenu Federer i Hurkač, a na terenu broj 1 Šapovalov Hačanov i zatim Mateo Berrettini na Feliksa Ožealijasima. Hvala na pregledima, komentarima, ispravkama, sugestijama. Volim kad se razvije teniska diskusija u komentarima. To mi je najbolje, ne volim kad vidim malo neke druge stvari, ali hvala Bogu, one su se u dosadašnjem toku turnira zadržale na minimumu. Veliki pozdrav ljudi!